dragi moji, dobila sam zaduženje da vas provedem kroz jedan od najkulturnijih, a mnogi kažu i najlepših gradova Evrope, kroz Novi Sad. U narednim emisijama vas očekuju uzbudljivo putovanje kroz sve segmente života srpske Atine. Pa da krenemo odmah. Hoćemo? Like the legend of the Phoenix. Grad koji se može dičiti sa svojom trovekovnom prošlošću, čiji tragovi još traju i zrače. Grad kulture, muzeja, biblioteka, univerzitetski grad. Domaćin je jednog od najvećih evropskih muzičkih festivala, Exita, zbog koga svake godine srpsku Atinu poseti ogroman broj turista iz cijelog sveta. Ulice su predivno ušorene, pa ćete se ovde teško izgubiti, a u slučaju da se to desi, svaki prolazak će vas najljubaznije uputiti na vaše odredište. Ćao! Ćao! Molim se da mi kažeš gde je Dunavski park. Dunavski park, pa mi idete do kraja ulice. To je to. To je to. Hvala puno, ćao! Ili možda samo da pogledate u putokaz. S obzirom da je drugi grad po veličini u Srbiji, sa nekih 400.000 stanovnika, opšte je poznato da se izdvaja po ludom noćnom životu, a nije na odmet spomenuti da je već godinama unazad proglašavan kao grad sa najljepšim devojkama. Sve ovo što sam vam do sada rekla, novosađani svakako znaju, a svi ostali su dobrodošli. Dobrodošli u Srpsku Atinu. Prošeta smo se kroz Novi Sad, kad ono na svakom ćošku, na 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 na. U svakom slučaju mi je svakako bilo teško da pričamo o Novom Sadu, da nam spomenimo ova dva momka koji nižu hit za hitom. Sa nama danas DJ Erke. Ćao. Ćao, ćao. I Ivan. Ćao. Ćao. Opa, momci, hit za hitom. Svaka čast. E, hvala ti. Ova zadnja pesma sa Jelenom Gerbez. Sjajna pesma, prelepa saradnja i jako smo srećni za 10 dana, čak imamo preko 60.000 pregleda što je ekstra i prezadovoljni smo. Kažem, ceo grad peva. Ceo grad peva, da, da, zaraza, zaraza, na, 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 na. Radili ste i sa Katarinom Živković i sa drugim poznatima, sa kim vam je bilo onako najprijatnije možda da sarađujete? Najprijatnije? Pa moram da izdvojim Jelenu. Da kažem da si imam najprijatnije bilo. Baš pozitivno, ono. Pozdravljena na nju. Ispane sada i s Katarinom je bilo ekstra, sve super. Da, ti si intiman sa Katarinom, ti si intiman s Jelenom, šta se tu dešava? To su filmovi samo, to je onako film. To nije real life, jel? Kad smo kod toga, ajde da mi kažete odakle inspiracija uopšte, s obzirom da radite sami tekstove, sami muziku, sami sve, odakle inspiracija? Pa crpimo inspiraciju iz svega, svakodnevnog života, noćnog života, od svuda pomalo. Gledamo da uklopimo i da napravimo hit. A hit vam je svaka, tu nema šta. Pa hvala vam na to. Nastupali ste dosta preko i s tog razloga, to je stvar još jedan od razloga zašto se gosti u mojoj emisiji koja se zove Naši u svetu. Vi ste više svuda, samo niste kući, jel? Da, stalno smo u pokretu, putujemo, sad smo u poslednje vreme najviše u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Znači, evo sad u Bijeljini sam bio sinoć kod mojih prijatelja Saleta i Brene, pozdrav za njih. U jednom klubu ne smem da imenujem, tako? Ne, ne trebamo. Veze, znaju ljudi iz Bijeljine, bilo je ekstra, stvarno, vrh evo. Ti puno inače nastupaš? Da, nastupamo zajedno jako puno, znači radimo po Vojvodini, radimo u Bosni i Hercegovini, radimo Hrvatska, bili smo u Švajcarskoj, radili smo u Bugarsku, ima nas stvarno dosta, ali najviše sad u posljednje vreme Bosni i Hercegovini i Hrvatska. I još jedan od razloga što ste moji gosti, ja imam ih bezbroj očigledno, je to što ste okupili fenomenalan tim ljudi koji rade na žurkama. Naime, radi se o NS Party Team. Da, dakle. Šta kažem, NS Party Team, mi prodajemo zabavu. Odlično, ajde ovako da idemo. Odakle je uopšte ideja za saradnju MC, DJ koji peva? DJ koji peva, da, zbog tebe kasnim, da, da.
ceo dan bilo u glavi kad sam prvi put čula pesmu. Znamo se, sa odrasli smo zajedno u Limanskom kvartu, igrali košarku zajedno i stalno je bilo 10 rep, 10 DJ i spontano kao napravimo saradnju, krenuli smo pravimo muziku i tekst i eto nastala je prva pesma 3 metri za neba. Posle toga, eto, imao sam priliku da radim s Katarinom Živković, bila je jedna ekstra žurka u Kikindi i tu smo se dogovorili kao ajde da napravimo jednu pesmu zajedničku. Ivan se naravno složio, on nije bio sprečen tada da bude na toj žurci, ali kad je čuo priču on se složio naravno. I eto, nastala je druga pesma Želim te. Da, jeste, 3 metri za neba je po filmu i Želim te je nastavak 3 metri za neba. Hvala ti. Da, ne, čisto, da. Eto, to je bilo, sve se nekako spojile kockice, to nam je bila ideja, inspiracija i napravili smo te pesme. I onda smo, eto, meni jako, stvarno jako drago, napravili ovu treću pesmu koja je izašla pre 15 dana. I sa Jelenom Gerbec, izvanredna saradnja, sjajan vokal, sjajan devojka, grebe za ovu pesmu koliko i mi, eto, veliki pozdrav iz nju sada. Veliki pozdrav, pa boga mi, lepo se i promovišete, stvarno ste svuda nastupili, jel? Da, nastupamo, sad dosta imamo nastupa, dosta smo traženi, hvala Bogu, nek se tako nastavi. Znam i da spremate jednu novu pesmu. Da, tako je. Spremamo novu pesmu, nadamo se da će biti novi hit, ali pošto kažete da su nam sve pesme hitovi, nećemo otkriti kome je reč, ali opet ćemo imati neku saradnju zanimljivu. A kažite mi uopšte, koji je muzički pravac to, gde se mi možete svrstati? Mi? Svuda. I nigde. Pa momci, hvala vam puno što ste bili gosti emisije X Human World, s obzirom da se naša emisija emituje nedeljom u 3 popodne. Da li imate da poručite nešto možda našim gledalcima za narednu nedelju? Imamo da im poručimo. Ajde da pevamo, kaže, nek vam život bude sladak i da bude u ritmu pesme. Da. I hljebedih. Hvala što ste nas pozdravili, veliki pozdrav za sve gledalce i nadam se da se družimo još. Družit ćemo se još svakako. A vi, dragi moji, ukoliko ste odlučili da želite da izađete negdje, da se dobro provedete, da se onako iščuskate za svoju dušu, raspitajte se gde ovi momci nastupaju.